I češće mi imaju kazane na čemu sam ja Drift Max Pro. Ivano mi je otkrio glitch za efekte. Tako da bit će edita, možda će biti zvuka. I kod Ivana isto tako. Bit će na ovom video edita. Da. Šta ovo ima? Čisto ono da znate. Drift Max Pro. I sjećam se da prošli put nije radio ovo na touch, tako da ono, bok facecam. Da, Drift Max Pro, da. Da. Slično malo da čujete auto, čisto ono, zašto ne. Ode branik. Znam da mi je na 10%, nisam glup. Ajde, izvuci ga. Treba ih na manje obrtaje. Imam osjećaj. Da, manje obrtaje bi ga treba. Uj. Jejks. Da, na manje bi treba. Ovo se ružnije čuje, ne znam. Tako ide na manje. Kontate. Ode ja u auto, gotovo, rip. Se jeba, auto čuje. Kad ne ide na manje obrtaje, jel? Neka jeza prođe kroz mene. Jeza. Like, share, subscribe još ovakvih video. No manje bi ga trebao. Ne obrtaje. Jak sam glup. Manji. Ljudi, ide mi dobro. Na svu sreću. Sad mi ga preokrene. Trebao bi ga na manje, ono i prebrzo ide. Evo vidite ovo, ne stignem. Lijepo, evo gledaj sad ovo. Sad bi mogao stići, da je bolje, jel? Ga bacio. Da, fora igra. Iskreno dosadila, ali dobro, šta sad? Kakva je ova mapa, bože.
Ljudi, ja nisam gledao para sad iskreno, ja mislim da imam negdje oko 30.000. Vidjet ćemo. Zašto i vam je to lakše vidjeti. Ja bih rekao 30.000 da imam para. Da, treba bi ga na manje, onda je mogu lijepo. O, 2, 3, manje obrta. Evo šta se dogodi kad ne znam na manje obrtaje. Evo vidi ovo. Aj sad. Vidi ovo. A jesi auto pokvaren tako da ne znam. Joj, udari ga. Još jedno, malo lagano bude. Ide gas. A kako sam se brat lijepo okrenio? Ne za zancije, brati, napraviti. Op. Sad jako pazim. Brata, ovoga kida. Ja 4 sekunde dobro ću stići. Mislim, ovo sad se zezam na kraj. Možda i oću. Mislim koliko smutan. Parking pravi. Nema šta. Dalje nisam gledao pare. Ne veze, poslije ove gledamo pare 30.000, rekao sam. Aj stavit ću ovaj put na 4. Oproste. Ovaj put nek bude 40. Evo, 40.000 para. Iskreno. Ja sam sekao ripu. Što govorim sekao, Kriste Bože. Dobar, ovo mi je htjelo primiti, zašto primi? Nije htjelo nijednu primiti. Iskreno. Evo, vidite. Driftam i ne primi. Hop. Dobro, pa je ovo primilo, brat milo, inače bi sad iznervirao do bola. Dobar. Evo, ja sam krenuo govorit, evo. Ali da krenuo govorit, evo, iskreno. Ja sam da ovo kratko traje, zašto ovo me jako žicira, iskreno. Aleluja, tu je kraj, aleluja. Eto, čim sam rekao, molim te da bude bliži kraj. To je kraj, dobar. Lako noć. Dobar ljudi, like, share, subscribe. Dobro, ladno. Ajde baš da imamo kako bi ja mogla srediti svoj auto. Sad smo ono rekli 40.000. 48, joj, htio sam reći 50, joj, nešto razpred. Što? Free, ladno. Nice. Nice. Još. Ne gasi manje. Sad smo otići u garažu. Evo ga, ovo. Dotične gume. Čekaj, aha, ovo. Jel ga iskrivi. Jel ga iskrivi iza, majko.
Vidite, prošlo što je malo duže bila tišina. Ovo sam zamislila nešto. Vidite vam se, vidite se, like, share, subscribe i pause.